Koristim ovu makadami četku, stvarno je super, ali kosa mi je baš sjajna i lijepa. Pozdravila bi ovom prilikom moju drugaricu Jovanu Nikolić. Ona je stvarno super frizer, stvarno sam zadovoljna. I ja i moju svaju Bojan isto. Jel možeš? Mnogo si hrabar. Čovjek, to ne treba da te nema da pogledam. Dobro. Tek je nas telefon je malo nevira. Utisci. Upravo smo testirali. Sad čekamo rezultate, nadamo se da ćemo biti negativni. Stefan je bio malo nemiran. Pa on je mnogo osjetljiv, ne. Najviše. Ljubo moja. E, super što nije gužva, tako da kad budete odlučili da putujete, bolje je da odradite svakako test na aerodromu. Brzo se sve obavi, mi smo bukvalno za 2 minuta završili sve sad, znači... Samo uplatnica, bolje platiti kući jer je ovdje velika gužva, samo jedna pošta, tako da... Jeste, mi smo dobili podatke i uplatili smo u Jagodini i sad smo samo dali ovdje njima i tako da... Koferi su ogromni i prepuni. Znači prepuni. Sigurno imaju po 100 kg. Ja sam pakovala u moj kofer u Stefanov.
kako sam rekla, ljubavi, tvoje pantalone mnogo teške. Skoro. Četiri para pantalona preteški, da. Četiri para pantalona, ja sam ponela, znači, 10 pari štiklica, patike, razne neke haljine, pantalonice, znači nema šta nisam ponela, kozmetiku. Snimit ću vam. Stigao nam je doručak. Moj muž ima tremu, da li će biti pozitivan ili negativan. Da se bricnu ja. Mada kaže, ne može skoncentriše da jede od treme. Dve vakcine plus test. Pakao. Jel ti lakše? Negativni smo! Jee, yeah, putovat ćemo! Stigao nam je sad mail, idemo da štampamo rezultate i krećemo! Ludnica živa. Yeah. Ovo je napetije nego derbi. E sad idemo kod druga Pere. On će biti naš vodič u Dubaju. Na Instagramu just5.92. Zapratite. Tako da, bit će super. Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the... Upravo smo se čekirali, sad ćemo malo da prošetamo i čekamo lift. Ovdje ima svašta, sad ćemo da vidimo. Da uživamo. Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yet, oh no, you've never seen nothing like this before. Našla sam omiljeni puder, yeah! Znači ovdje ima bukvalno svašta. Čak sam i našla Tom Ford testere parfeme, tako da u povratku kupit ću jedan Black Orchidea, tako se zove, tako jeste. I jeste, tamo smo imali dosta vremena da sve obiđemo, bukvalno svaki parfem ima tester ovde, tako da sam se baš oduševila i obradovala za ovaj puder koji ću isprobati kad stignem. Prelepo miriše, mnogo lepo. Orhideja, ljudi, mnogo lepo, Tom Ford, unisex. Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, ja sam do prozora, imala sam tu sreću. Šta ćemo da pustimo? Pa, neki film. Destinations, recimo. U stvari, evo, mapu ćemo pustiti. Uskoro će biti dostupno. Ajde. Gdje putujemo? Jel se plašiš, ljubav? Sad ćemo još malo da krenemo za nekih 10 minuta. Traje do 6 sati otprilike, 5,5-6 sati. Tako, razlika u vremenu je 3 sata, mislim, vidjet ćemo kad stignemo. Da jeste. Što ste nas toko vreme? Toko vreme je, evo, jedno čekam. Your truck is here for your safety. If you require assistance, please say near either bridge without a cargo. Thank you. Hello, ladies and gentlemen. Very good afternoon. It's the captain speaking. Just welcome you on board. Flight advice, Boeing 737. Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Let's go. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, oh no, you've never seen nothing like this before.
hearts and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, ne znam da li uopšte ima pasoške kontrole. Ne znam da li ima, sad ćemo da vidimo. Ono smo 10 km busom i pešaka. Iju, a mnogo velika važnost, vazduha, znači toplo je, jedno čekam, da ispravam nove haljenice. Idemo po prtljak pa u naš smeštaj. Znači ipak ima pasoške kontrole. Ne, nema. Nema. Lako da uči. Samo smo se šalili. Mnogo lepa je rezultat. Prevelike. Baš je lepa. Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, oh no, you've never seen nothing like this before. Tvoj je stigao? A gdje je moj? Čekamo, čekamo. Evo ga, crveni. Stiže. Stiže i moj, nisam izbogljeni. Ja preporučujem Zlatu da mi kupimo ovdje nešto da jedemo, znači mi dok stignemo, stvarno. Da li ima negde nešto ovdje da se kupi? Šta kažeš, šta ima ovdje, nema tamo ništa. Neki sokići, vodice. Ma daj ti te sandviče, pusti njega. Evo je kafa, da, Starbucks. Daj vam ovo vodu. Wow, daj osmih malo da se vratim po šilu. Piletina meni? Možda biraš. Pa šta je, gdje pil? Ovo su pileće. E, pa odlično. Njam, njam, njam. Ja čekaj kaficu malo da se vrati. Hoće da biraš? Hoće. Još je dobra kafa. Ja inače ne jedem sandviče, a ovaj je odličan i sa piletinom. Pa pusti ga nek, sačekaj malo. Konačno si stigao. Da, i mrtav sam. Se stuširam i sutra kreće kaos. Sutra kreće. Koliko je sad sati kod njih? Je... 11.15. Već je toliko, 11.15. A, pa znači, samo nam preostaje da se okupamo i da legnemo, a sutra ćemo... Bukvalno. Da, haram. Istražujemo da. Joj, strašno, znači, nas dvoje smo došli sami, samo dva kofera. I bukvalno su prikupili ko zna koliko papira u skutu. A ljudi što su putovali s nama, znači za troje male dece i sve im je bukvalno tu. Pak. I čekali nas. Biće bolje sutra. Biće bolje, tako da budemo skoncentrisani za snimanje, slikanje i sve. Krenuli smo na doručak. Sada nađemo gdje je restoran. Ja ću da jedem omlet sa povrćem, Stefan je uzeo neke salatice, sir, omlet, ve, sokić, voda.
sad ćemo da jedemo. Kupili smo kartice za metro, Silver Note se zove. Tako, jesmo Silver Note. Kupili smo dvije za 60 dirhama. Povoljnije cijene je bilo imamo da bude možda se možda početi. Znači sve ono tu. U vazduhu, toplo je, prijatno, nije pretoplo kao što znam da bude ovdje, sad je baš temperatura idealna, 28 stepeni je, ja mislim. Osjeća se pustinja baš. Osjeća se i mnogo lijepo, jeste. I dalje su obavezne maske, ja iskoristim kad nema nikog, spustim malo, baš mi je toplo i smetaju mi mnogo i lepi mi se za ružu pa me to mnogo nervira, ali dobro što da se radi, izdržat ćemo. I tako, da, što se tiče aviona, mnogi ste me pitali šta sam prenela, šta sme, bukvalno sme sve da se prenese. Naravno, oni mere kofere, sad ako pređe tu neku kilažu od 23 kg, mislim, onda se doplaćuje. Naši koferi su bili teški, baš tako negdje na granici, nismo preterali, ja sam mislila da imam mnogo više, ali okej. Ponela sam bukvalno fen, peglu, inače sam ispunila sa stvari, ali za svaki slučaj sam ponela, ako se nešto izgužva, stekala ove košulje su lanene, mekane i na obruzi se izgužvaju. Šejkse. Ponela sam peguda za kosu, parfem, dezodoranse, kupke, šampone, sve sam ponela, bukvalno sve. Stefan je čak poneo i kutiju sa kompusima, poneo je upaljač, ja sam mislila to neće smeti da ćemo izvaditi, sekač isto poneo. Samo uprtljeg ovaj spati. Samo uprtljeg, mada oni nisu ni gledali šta ja imam u torbi, ja sam nosila, dobro, puder sam kupila na aerodromu, ali dobila sam onu sigurnosnu kesicu. Tako da je to moglo svakako, ali imala sam ruž, imala sam, dobro, pa koju nisam, izvadila sam dučanik normalno, neki nakit i to, niko nije stvarno gledao što se toga tiče, super smo prošle, eto samo Stefan imao cimanje što se tiče testa, malo je ovako osjetljiv i nežan. Viško lepo cvijeće. Jeste, baš lepo. Idemo u obilazak. Voli da trče. Ajde malo ti uz muziku neku, to, bravo li. Trening, gledam. Trening. Od metra smo uzeli taksi, to je čekamo ga sad. Ima aplikacija, kako se zove? Ne znam, nije tačno. Ajde vidimo. I tačno, po lokaciji. Zove se Karim. Karim? Da, taksi dođe tačno po lokaciji, vidi se odmah cena vožnja, sve. Eto, i nije skup taksi, tipa za koliko do marine? Nama treba još, blizu smo, dobro, svakako nije više od 4 eura. Neki 4-5 eura. Jeste, tako da možete slobno zapozoriti, taksi nije pa predom. Taksi je krenuo, a gdje je on? On je ovdje, evo. Točno se vidi gdje se nalazi, kad tiže, sve kompletno. Sve, je, ja bi očekala da će taksi. Paus, ja sam uštiklava, tako da nisam još za neku šetnicu dugu. Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, I know. This is different, yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to... Take it a writing beach. Excellent, excellent. Yeah. You need my credit card? 1 minute, maybe you paid already. Yeah. I think, yes. Yeah. Excellent. Thank you so much and see you. Thank you. Bye-bye. Epa, napokon smo stigli na Dubai Marinu, skoro smo se šetali, stigli smo preko Uban stanice, to jest Uban se kaže tamo u nemačkim zemljama, ovdje metro. Stigli smo tamo, međutim odatle je ono kad gledaš na onim mapama, delo je kao da ima možda 200 metara, u stvari ima još 7 km, što je ludnica.
E, međutim, postoji ta aplikacija, zove se Karim, tu smo barem mi našli, gdje imate ovaj, tačno po lokaciji nađe gdje ste, znači potrebno je samo neto, u principu Wi-Fi imate svuda i to, na, ono, dosta njih je otvoreno. I ovaj, uđete u aplikaciju, znači namestite onaj starting point i destinaciju gdje idete i bukvalno dobijete ono tačnu cenu sa svim taksistima. I bukvalno birate gdje ćete, samo pozovete, čekate i on dođe po vas i super. U principu eto nekih 7,5 km, 8 km vožnje smo platili nekih 500 dinara, 600, što je stvarno. Da, mnogo jeftino. Ono, pre jeftino. Baš je jeftino. Ja kod nas platim za 2 km bukvalno 500 dinara. Tako je, tako da u principu... Jeste, ali jeftini što toga tiče. Da, u principu gdje god da se krene i autom i taksijem, to su načelno ludnica, po 7-8 traka ima i nikad nije gužva, bukvalno nema gužvi, znači sve je ono baš nerealno dobro. Top. Jeste, idemo sad. Sada smo na marini, da. I idemo polako i ćemo malo da šetamo kraj plaže. Ja dočekam. Onako, ludnica. Ponesemo kupaći da se kupamo. Ponedeljak. Mnogo lepo. Divno je. Ja smo i patikam čedar i spengol. Da, uopšte ima vez. Sunčaju se, kupaju se. Mnogo lepo, stvarno. Gde ti je kupaći, dečko? Šta kada? A dobro, nismo baš... Mislili baš za kupanje, ali je top. Pa dobro, malo jeste hladnija voda sad, ali može da se kupa, stvarno je mnogo, mnogo toplo na polju svakako. Voda je onako mlaka, da. Pesak je mnogo fino, lep, vidite. Da. Opa, se ću se zato što smo rano stali. Rano smo ustali, legli smo u 12, spavali smo 5 sati. Treba se ustaje što ranije, s nego bi vreme spavali. Pa jeste. Nikako, ne smemo da propustimo ovu lepotu. Popili smo kaficu. I Ribo, nije uopšte skupo, ljudi. Možete da prođete jeftino, naravno ima hotela malo skupljih, jeftinijih. Već od 600 eura mislim da imate neke aranžmane. E sad, ako hoćete da prođete jeftinije, onda možete vi da rezervišete baš nešto privatno, sve što je avion, taksi nije skup. Tako ćete proći skup, ako sami rezervišete. Nego samo last minute, agencije pratite i to je to. Misliš da je mnogo skuplje ako se ovako da, privatno nešto... Samo karte budu 500-600 eura plus smeštaj, plus transfer, plus 300 da. Pa dobro, imate od 600... Zato su aranžmani varijanti. Pa dobro, pratite akcije, ali ovako kafice nisu skupe, tipa od 2-3 evra, 4-5, mojito, onda šta, vodica, ne znam koliko je. Kafa i voda zajedno nekako 3 evra. Jeste, nije. Mojito što je kod nas bude 7-8 evra, pa je ovdje 4,5-5. Da, mi smo šetali, ali savjet svakako, preo što sednete, obavezno pogledajte cenu meni. Jer negdje budu baš drastični. Jeste, jeste. Mi smo žetali pa smo uspuno pratili u ovaj kafić. Palt se zove. Da. Baš je dobar. Jeste, super je i kafica je dobra. Mojito V. Ali bez alfone. Alfone ćete ovdje platite prvo vrlo skupo. 10 eura pa naviše. Jeste. Alkohol je mnogo skuplji. Tako da ovaj kafić baš jeftin. Kažem, usput smo svratili i smo šetali. Naravno, uz plažu se to malo skuplje, ali zašto da ne, smo sjeli baš fina kafica, odlično. E, taksi
taksija smo se dovezli do metroa, znači bukvalno morate taksijem, ne možete peške. Mnogo veliki grad nećete sigurno snaći, baš ako živite ovde to je nešto drugo, ali mi ovako kao turisti mnogo veliko, znači probali smo, ali nismo uspeli. Ludnica. Čekaj, ovde su pokretne stepenice, ja sam uštikovala samo polako. Opala, tu sam. Čekaj, izbrče mi voda. Ovako, mnogo mi sviđa ova voda, mnogo je ukusna. Da. E sad idemo da ručamo do našeg hotela. Malo ćemo odmoriti, pa ćemo da idemo, vidjet ćemo gde. Sumorio. Šejk Burj bin Alarik. I tamo imaju mnogo lepe marame i ono njihovo odelo što ti hoćeš da nosiš, tako da ćemo da idemo tamo da pogledamo. Jeste, ima svašta, ima nakit, kolači, hrana, razna, mnogo nam je lep hotel. Umorili smo se baš. E, devojke, što se tiče oblačenja, bukvalno možete sve da ponesete, šortseve, košuljice, majčice, tobe kote, kraće, utke, znači sve. Mnogi pitaju da li može ili ne može, samo duge farmerice, ali tu niko ne kontroliše, tako da slobodno nosite što želite. Ovdje ima gomila hrane, vjerojatno ću pola da pojedem, piletina i riža. A stavljamo ručka neki kebab. Da, neki prelip, dobar. Upravo ulazimo u tržni centar Dubai Mall. On se nalazi ispred Burj Khalifa. Tu smo. Jona, šetali smo se, znači mi šetamo, šetamo i šetamo. A ja sam uštiklana, znači ne odustajem. A gde ćemo sad? Ovamo bre. Ovdje imaju neke radnjice. Sada ćemo onda vidimo. Ovdje možeš. Jesam? Šta ti bilo potrebno? Samo pasoš, jel? Ni to. Nisu tražili pasoš, nisu. Ovo puta ne. Dobro. Okej. 400 dirhama. Za 100 eura. 400? Da. Pa dobro. Mi smo svakako sve do sad plaćali sa karticom, to nam je mnogo lakše. Bukvalno svako ima aparat. Mi smo baš ono, ako neko ne bude moglo, zamenili. Ali ovdje... Ne znam gdje je slikanje ovdje, stavi da mi budeš šin. Sad ćemo da vidimo, to se može desiti da je ovdje negdje. Ajde. Ovdje se nalazi čuveni akvarij. Više. Je li tako ti si proveravao? Pa da, uglavnom. Zavisi se od termina, kad je ono, dakle, prime time, onda je to dosta skuplje, to ne je tako od pola četiri pa do šest, da se hvati zalazak sunca i tog sve, tako da su to skuplji paketi, ali posle toga je to dosta jeftinije, dosta manja gužva.
Mi smo zakazali u 8, ja mislim da će biti dan, tamo će sve lepo da se vidi i evo bit će nas i noć. Pa bit će zalazak sunca i mrak. Svakako ćemo da vidimo i jedno i drugo kako izgleda iz Burj Khalife. Pa tako se vodi od 6 do 11, na sad vremena se pale, ali sad ćemo sačekati i vidimo da li je tačna informacija.
doći dosta ranije. Bolje na vreme. Oni kažu recimo 15 minuta ranije, ali bolje doći bar pola sata. Jeste. Su baš velike gužve i ludnice. Da. Ali uvijek je bolje da kupite karte preko aplikacije. Da, svakako. Jer budu mnogo jeftinije. Preko renta bude dosta jeftinije karte i sve, nema čekanja, nema čega tako da. Ne tražite više sajtova, različite su cene, tako da. Valja sve, prošle štete. Jeste. Pa najbolje preko neta da se svaka kuzme, svaka karta uvijek bude povoljnije, mnogo povoljnije, stvarno. Kada pokažem se, sve kad duškali. Muzički nepotkovan. Da se... Ali dobro. Čovjek mora da se uči. Yes. Šta? Tu smo, ulazi. Nismo stigli da dođemo pre, ali dobro, da idu drugi put. Ana, vrhu Burj Khalife, pije se. Kafa. Kafica. Nije domaća, ali super. Ekstra je i... Šalim se, vrhunski Starbucks. Da, mnogo lepo. Domaći Starbucks. Dobre, dobre. Uh-huh. I bukvalno su litarske kafe. Pojeli smo krasan, popijemo kaficu i vraćamo se nazad. Znači, noge su mi otpale od jutra, bukvalno od 6 sati smo na nogama. A tebe boli da je krsta, verovatno. Krsta je, sve živo. Sad idemo, pojeli smo jedan krasan mali, to nam je bila meza, može se reći, sad idemo na večeru. Da, ozbiljno. Da, ne znamo šta nam je, ali smo mnogo gladni, mnogo i šetamo, sigurno po 20 km. Ma i 20 sigurno, 20, 100%. Pa kao? Aj dobro, jeste, izdržat ćemo, smo jaki. Dobro, na safari. Da, spremni se. Ukrcavamo se i nastavljamo. Krenuli smo. Da, uskoro stižemo u pustinju i krećemo na truskanje. Biće ludo. Yeah.
Plan za izlet. Samo za izlet. Flyer za izlet. Ali znači, pa čitamo aerodromu, trčao, sam zamislio, mislio da je to za voucher za hotel, da ostaje ništa, nije bilo poznat. Tako da je bilo cijelo sviranje. Svaka riba gleda te, što te žele, a ja samo imam te. A ja samo pustim. Pozdrav za baku, prasite. Da. Vezali smo se? Spremamo se i krećemo u ludu avanturu. Ok? Spremni smo. Zalećemo se. Tu su i kamile. Sve tu. Yes, yes, excellent. But enjoy, no? Yeah, it's good. Hello, that's great. Yes. Kao prvi put da smo se upoznali. Da. That's crazy. Upravo idemo na dva točke. Šta ludnice žvači? Jel' šta? Mislim na kameri kao što je uživo. Nemoj priti ko Boga te molim. Inače, ja sam ga nagovorila na sve ovo. Samo što sam povratio, bukvalno već. Zapamtit će. Baš je top.
jumping. Championship. Already better than me. Going well. Give some guess. It's very elegant. It's a new dance. Yes. Oh yeah. Let's go. Ajde voj. Kreni. Pokaži se. Oho, ajde, ajde. Malo teže da se popneš gore. To. Idemo. Stop! Oh! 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 Bilo totalno luto. Mnogo je dobro, znači vredi da dođete, da odvojite za safari, stvarno je prelepo, znači doživljaj je vrhunski. Dovoljili smo malo sa našim prijateljima Holanđanima. Da. I oni se slažu da je bolje uzeti ovaj paket recimo 2-3 sata, jer u tih 2-3 sata se zapravo radi to što bi trebalo. Znači yes. Taj bashing. Ta ludnica, ta luda vožnja, slikanje malo i tako to. A u principu ako se uzme paket 7 sati, onda se to samo ono, razvlači. Ima da, neke akrobacije, jedno, drugo, treće. Dobro, ko voli, dobro i to, ali generalno ali previše 6-7 sati. Da, glavna stvar programa je u ovih 2-3 sata, tako yes. Da. Vrhunski. Je to baš ono iskustvo top. Lepo smo se. Vožnja. Yes. Kroz pustinju i ludnica. Nije yes. Svaki došnji stvar. Totalna adrenalinska stvar. Jest. Adrenalin skače. Ko voli adrenalin, yes. Izvolite. Dođite. A sad je baš prijatno za šetnju. Sad je baš to. Ekstra. Posle ja sam... safarija, dobar ručak. Jo, jest, odmorili smo, lepo nam je sleglo sve, stvorili smo silnu hranu, znači, bukvalno smo se najeli kad smo krenuli, ali kad budete išli, znači, pazite, pojedite nešto minimalno, toliko da niste gladni, inače, znači, ako se prejedite, sve će vam izaći na nos, bukvalno, mi smo išli ujutru rano, tamo ono posle doručka, tako da baš nije bilo to idealno, ali dobro, sad znamo, znači, kad dođemo, nećemo jedemo mnogo. Ja se obukla u nešto ovako opuštenije, idemo u Dubai Mall, idemo u shopping, da pazarimo malo. Mall of Emirates. Da, Stefan hoće da kupi neku lepu kravatu, sutra idemo na Expo i tako da hoćemo malo da se sredimo, da izgledamo lepo, ali sad smo ponovili, samo smo kravatu zaboravili, ali tamo ćemo da kupimo ovde, da nam ostane uspomena. Obula sam ravne papučice, inače sam dobila žuljeve, znači nenormalne. Juče sam šetala 15 sati u štiklama, ako verujete devojke, jeste da hoćemo da budemo... Da, svi mi hoćemo da budemo lepi, da se slikamo, da imamo štikle, da to sve bude full. Ali, znači, bukvalno ovako jutre ku veću torbu ponesite štikle, znači, samo se prezujte za slikanje i znači šetajte do mesta. Tako da sam ja odlučila danas da budem u ravnom, nešto malo onako opuštenije i da uživam danas. Sada ćemo ručati u Lafah Al Barsha. Jeste. Jer ćemo neki njihov šverme, neka njihov libanski specijalitet. Može biti goveđi, može biti pileći, sad ćemo vidjeti kako to... Da, malo da promenimo, da. Ručamo inače u hotelu, doručkujemo i sve redom u našem, a sad hoćemo malo da promenimo i da probamo nešto malo drugačije. Džamija, lepa, lepa, fino je baš. Menili smo malo preko švarmu, ovo je teleća, djeca jede pileću. Da, vidite kako izgleda. Dođe neki krompir. Mnogo je ukusno. Koje je totalno bez ulja, bez maste, ovo je... Palmino ulje. Suvo skroz, znači baš skroz. Mnogo dobro. I to je baš ono specijalitet svi to. Jeste. Da, tako da ga jedem i ja. Da probaj, baš su lepe rolnice, onako baš je top top. Mm. Preporuka. Da. Morali smo doći po pravu. Da. Šta? Juče smo bili u velikom tržnom centru, ogromnom. Dubai Mall, pored Burj Khalife, a sad ulazimo u... Najveći na svetu. Najveći na svetu. Mall of Emirates. Da, pa ćemo vidimo šta ima. I šta se nudi. Šta se nudi, da kupimo nešto, parfeme, košulje, da vidimo neke pantalonice, haljenice.
idemo redom da vidimo šta ima i snimamo. Omiljeno mesto, on inače nosi kartije naočare. Da će poznati ovaj model. E, to je stari, najskuplji model nekadašnji. I dalje u modi, i dalje se nosi, i dalje je prepoznatljiv. Stvarno su lepe naočare. Da. E sad, ne znam iz koje su godine. 62. su. Čekaj da si imao, ovdje su mnogo lepe. Nisam obrve skinu. Da, čekaj sa strane da vidimo lepo. To vidiš kako su, stvarno su očuvane, nisu mrdale, a ti ih stvarno i čuvaš. Baš to tako. Hoćemo ući mi. Čekamo samo vas pozovu. Odradili čoveč. Da, ja ovim žičara. Hoću sladake život, doći te doći. Umorili smo se i sad smo seli u Emporio Armani kafe. Umorili, znači noge već se zvaljuju, tako da ćemo sad uživati. Jedno probaj. Sad ću, evo je kafica, sad ćemo da je probamo, a daj da probam sad to tvoje, ajde kad si već navalio. Ovo je preukusno. Jo, sad sam se pokajala. Baš pa dobro, možda je lepa kapica. Baš je lepa kapa. Inače, u ovom kapiću cijena kapa je 10 eura. Stefan je smo 310 eura, ali stvarno mnogo lepa kapa i smutni je fantastičan, baš. Inače, ovo je zlato u kapi. Pijem zlato, Stefan. Ukusna je, ali zlato kao zlato nema ukus. Mjesto. Yes. Mnogo su lepe. Going to be. Kako da vidimo? Da.
Baš se lepo. Mnogo lep model. Ajde, uđi u njih. Su dobro zato? Udobno je? Fantastično. E, sad možeš da šetaš. Ogroman je tržni centar i rešili smo da kupimo nove cipelice. Sa malo udobnim džonom da možda se šeta po Veroni. A i Expo je sutra. Expo jeste, sutra se spremamo, da, da. Ajde, da vidimo. Thank you. Lepo se gledati. Lep si mi. Hvala. Wow! Shopping su gotovi. Da. Sad imamo malo u Dubai Marinu, malo ona. Se popuče koji tompusi. Dobije nešto, malo se šetamo. Ja, jeste, dokle više da šetamo. Pa idemo to se dalje. Sve do mene. Da. Kogod ima mogućnosti, stvarno treba da dođe da vidi ovo. Do sad meni najlepše putovanje, stvarno nam je mnogo lepo. I planiramo svake godine da dođemo. Sljedeći put ćemo da povedemo i našu bebicu. Ove godine nismo, zato što je mali mnogo nemiran. Da. To bi za njega bilo mnogo i naporno. I ne bi mogli da vidimo sve što smo vidjeli sad. Da. Tako da od sljedeće godine možemo da razmišljamo to. Obavno. Muke, mnogo šetamo. Ko mnogo šeta? Taj dobio žulje. Mora da nosi i da, da lepi plastere, to je pod obavezno. Da. A dobro. E vidiš, ovi su dobro nemoći. Odlično. Misli da je par sati nešto ide, nekako veš. Ne, izvinjavam ti, jedan ceo dan je 1500 euro, nešto što smo mi gledali, je to se setila. A mi ćemo posle da iznajmimo brodić, pa ćemo da krstarimo. Ako bude moglo, nešto smo gledali online, da rezervišemo, nismo uspjeli, sad ćemo direktno da odemo da pitamo. Thank you.
više pijemo onaj kapućino, podružali, ali nisam to skupila ovo. Fino. Mi smo bilo u Bosni i Hrvatskoj. A ja su najbolji ćevapi u Dubaju. Da. A gdje je onaj kolega? Ajde malo da snimimo kako se spremaju ćevapi. Koja inače može da bude ovde, oni smatraju januar i februar za zimu. A inače toplo je, tipa bude od 25 stepeni pa do nekih 30. Najlepše je da se dođe, da bude ono baš, baš toplo, da je topla voda u bazenu, u moru. Je mart, april, maj, a već od juna su mnogo velike vrućine, tako da nije preporučljivo da se dođe. Jer stvarno bude pretoplo, neizdrživo je i oni inače zatvaraju bukvalno sve bašte, sve se zatvara, znači to je ono kao vanredno stanje, 50 i nešto stepeni, bukvalno ne mogu da funkcionišu. Oni su to već navikli, na neki način mogu da funkcionišu, ali mi to ne bi sigurno izdržali, znači to je pakao. A ti ne boli? Da li ti izdržao? Ja sam full. Da, i posle, znači ono kad prođe baš taj vrelac, od oktobra isto baš onako bude dosta velika gužva ovde. Bila nam je velika želja da odemo i u Abu Dhabi, ali oni su nešto malo stroži, mislim dosta stroži, traže čak da se odradi i ovde PCR testa ako se ide kod njih, znači ulazak u Abu Dhabi je malo komplikovaniji i onda smo odlučili da ne idemo. Tako da ćemo neki drugi put kad sve ovo prođe da odemo, svakako kod njih štiče kodeksa oblačenje i ponašanja malo je dignutije, imaju neke svoje, drugačiji su, kao da je bukvalno druga država, skroz je sve nekako drugačije, jeste, ali dobro. Pa čak 3 dana, ponedjeljak u četvrtak i petak u 4 sata. I škole su svi zatvorene srede, od 12 sati i 8 sati. Znači vikend je od petka do nedelje? Da, od petka u podne do nedelje uveče. Odnosno do ponedjeljak uveče. Čovjek bio ludi da bude nezdovoljno. To je sad novo, 1. januara krenulo. Tako da. Tako da. Baš dobro. Znači vladajuća porodica vodi kompletno politiku. Jest, nema izbora. Nema izbore glasanja, oni su tu, ali uglavnom su ljudi prezadovoljni, tako da nikom nema.
Da. Sve je dobro, sistem, plate, organizacija, radno vremena, radni dani. Svi su zadovoljni. Generalno, da. Da. Znači, radi se od ponedjeljka do petka, s tim što se u petkom radi samo 4 sata. Tako da imaš ceo petak, faktički subotu i nedelju uvek. Da. To je baš dobro, to bi nama trebalo zbog ovih naših putovanja. Naravno, mislim, sve to proizvoljno, mislim, opet za kompanija ima pravo da te traži, da radiš petkom, da je ovako ono. Da. Sve je to, ali opet svakako trude se maksimalno da izbalansiraju. Da. Prava. Jer popodne od jedan sat kreće molitva njihova, molitva, tako? Molitva, da. Glavno njihovi petak je peti dan. Prava. Da. Evo nas u trku Milikog Gardena. Da. Idemo na ovo. To je naš Pera, smo pričali. Da. Jeste, svo ovo vreme. Da. Pruža pravi informacije. On inače živi u Dubaju, već 5 godina. Da, već pa će biti 15. februara. 5 godina, da. Da. Tako da imamo sve sve informacije su proverene i 100% tačne. Prvi ste u kadru. Šta bi da si imao? A, pa ja ću malo posla, ajde. Ali imaš ti ko tebe ono, svi je posla. E, otvori ti to jer moram to na mail, pa pitanje da li će to da mi... Da. Turisti vole to da vidim. On bi se slika, to moramo da se slikamo. Da se slikamo. Da se slikamo, a? Da, imaš da ima. Ajde. To ćemo uferi. E, dobro si jerao, brate. Samo jedan oro, da. Jedan oro, da. Mislim ga Falcon, je? Falcon, ja. He's walk only. You can not see like that now. Where from? From Serbia. Serbia? Yeah. Good. Good? Where are you from? Yes, Egypt. Egypt? Oh, okay. Kaif halik? Mashallah. Mashallah, alhamdulillah. Good, you're good. Yeah. Good, bro. Mashallah, inshallah. Cheers. Salam aleikum. Salam aleikum, salam. A, Boga mi. A, vidi kako je ubava, jel? Brzo sam se navikao. Dobro. Mogu lijepo stoje ove nuške? Jesi.
Amerikanci u Dubaju. Da, da, da. Zokrbno s tobom, sve da ti kažete izvijeti. Da. Ja i Petar smo ovdje stari drugari, da. Još smo se upoznali na moru u 8. razredu u Buljarica. I Petar je bilo još sati, pre toga valjda, pre kvalet se igrali sve. 6-7 razredu. Zaboravio. Nismo se znali. Ako se nismo znali? Jesmo. Ne snimaš, zostave je u debatar. Danas smo na večeri još jednu našu restoranu. Na meni su večeras burek pita, Karađorđeva, ćevapi, naši domaći. Srpski. Sve je strava, da. Hladni smo evo auto. I tako da... Gledam baš hladno. Da, gledam. Navalite. Pa idemo na Expo, požurite. Žurite, idemo na Expo, navalite. Nije što je sad toplo, toplije nego danas, da, ono popodne. Da, generalno, pa ima ovde, te, kao kaže ga, ovaj, nepisano pravilo da je uglavnom toplo preko dana, pa onda ide period hladno, kada je zalazi srce, i onda oko 8 uveče večeri se uglavnom toplije nego sam dan. Tako da, ovaj, mnogo interesantno, ne dešava se stalno, ali uglavnom u prelaznom periodu kada su ove zimski u letnom mjesece, prelazak uglavnom se to dešava. Nema pravila. Da, ima neko pitanje za šejka Binje Vremovića. Binje Vremovića. Lepo, šta si snimio? Pa, sve. Neki stanci. Onaj tamo, deveti po redu. Deveti po redu. Valja imati ovdje. Ovdje je prelepo, gdje ne. Valja, bar jedan apartman, što više. Da. Lepo. Nakokali smo se dobre hrane. Domaće, bez smeha. To je živa istina. Više nego najbolja nekako hrana naša, domaća balkanska u Dubaju. Sad se upućemo ka Expo. I idemo polako da vidimo tu izložbu, da vidimo ceo taj kompleks grad. Ceo neće sigurno. Naočare, trend! Da, vidjet ćemo okoma, inače nećemo stići da obiđemo sve to. Odlično. Tako je, tako da idemo pa se vidimo kasnije. Ajde! Da, ovaj, isto možete da iznajmite bicikle ili skutere isto, kutinete. Ovaj koji su električni i vidite koji su na pogon. Znači, bukvalno download application, može da se skine aplikacija i da se iznajme bicikle. Ima na dnevnom, na mesečnom nivou, isto na godišnjem nivou, čak ima i na jednokratnu upotrebu, kao kada je potrebno. Ovaj, i tako da baš dosta ljudi koristi, pošto je vrlo, vrlo pouzdano i možete prebaciti lagom sa jednog kraja na drugi. To je super, da smo znali, juče ne bi imali žuljeve. Isto, da. Pa bukvalno, ja uglavnom iznajmljam na dan, 20 dirhama je po danu. Ovaj možeš neograničeno, mislim, ono, 24 sata da voziš. Da, bukvalno možeš, ima dokova ovih stanica, ima svuda po gradu, tako da ima jedan deo grada koji nema, ali uglavnom cijela ovaj deo Marine i GLT-a ima, svi su pokriveni. A na isto mjesto ne moraš da vratiš, nego ponađeš šta, da. Može, da, vidjet ćeš i kasnije tamo dole, ima isto dokova. Eto, vidjeli smo, da. Eto, je baš super. Da, vrlo je dobro, vrlo je super. Da, ekstra. Da, ovaj, to je... Da, mislim, prvo dobrodošli na Expo, ovaj, da, ovaj, to je čuveni Expo 2020 koji se održava 2021. godine zbog očigledne situacije koja se zadesila u svijetu. Da, COVID-a, ovaj, tako da sad evo možete da vidite ulaz sa svim zastavama svijeta, jer inače Expo je zastavan kao egzibiciju, odnosno kao egzibicijni centar, tako, ovaj, sa, gdje svaka zemlja svijeta, država svijeta ima svoju zgradu, tako, u kojoj može da plasira se svoje proizvode, na primjer inovacije, tehnološke, futurističke, također za održivost razvoja i ekonomskog razvoja generalno. Vidjet ćete već mnogo lepo, prelepo je, ima dosta da se vidi. I zaista super, kogod može doći do 31. marta dok se ne zatvori. 31. marta. Tako da, živajte! Šta se može vidjeti od sadržaja? To ćemo vidjeti i mi sada. Uvijek je nešto drugačije, stalno ima dosta drugih egzibicija, tako da ćemo vidjeti. Stalno se nešto menja, tako? Da. Ogromno je. Bro. Idemo od početka. Ove godine po prvi put je Beladona poslovna grupa na Expo u Dubaju. Prvo tako. Živite. Ovo je glavna egzibicijona kula. Kako se zove, Šepero? Pa, Exhibition Center. Exhibition Center, dobro. A ovo vam je hotel koji je u sklopu. Divno. I ta kula je u stvari centar Expo, gdje se posle grana u različitim distriktima. Lepo, jako lepo. Sve je futuristički nastavljeno. Kako su jeca tvoje očekivanja od Expo? Zatečena sam, predivno je, impresivno. Pogledaj ti sam, šta reći.
vino. Sad ćemo da imamo kružnu unutra, ali... Da. Šta nas očekuje? Jeste, da, preši. Da. Stvarno. To je tačno. Ovo je baš onako šlag na tortu našeg putovanja. Jeste. Yeah. Da. Petre, šta bi ti rekao zašto nikog nema u Španiji? Slabode će znati, možemo da vidimo zajedno zašto. Možda traže PCR. Ima pre. We'll be right back.
alkohol je slobodan koji će voditi do toaleta. Wow! Hoće mi bez! Ja ne ti! Aha! Jumeira, znači plaža. Da, a samo trenutak, zapetila mi se maska za Indžušu, znači obavez, evo ga. Upravo smo stigli do čuvenog hotela, najpoznatijeg, sa 7 zvezdica. Burj Al Arab. Da, inače ulaz mora da se rezerviše, čeka se dosta, mi smo zvali, ali termin je tipa za nedelju dana otprilike, a mi idemo već sutra. Cena ulaska u ovaj hotel je 300 eura, znači u to spada obilazak i dobije se kolač i znači to je sve. Je mnogo skup, znate i sami, verovatno ste čuli, ali evo pogledajte koliko je impresivan i lep. Ceo ovaj kompleks. Yes, yes. Sok Madinat. Potražimo brodiće da krstarimo. Da. Treba bi naći te gondole. Vidjeti gdje je to i šta. Jeste. Hoćemo da vidimo. Šilet kao iz bajke. A danas što je tek toplo, znači mnogo. Danas 30, boga mi, bit će ludnica. Tako da ćemo sad malo da prošetamo, da se opustimo, pa ćemo poslije idemo na plažu. Da. Konačno da se i okupamo u moru. O, ne možemo ovdje lepo. Šta lepo. Tu je zatvoreno. Yes. Možda možemo napred tamo da idemo. Ćemo da vidimo. Sad ćemo mi to da proći. Pozdrav. Kakvi su utisci Vajrume? Prva klasa. Ovo je baš posebno kao jedan grad. Totalno izgleda ovo naselje. Znači tu je Jumeirah Beach, kao javna plaža za kupanje. Da. Znači, sve je ovdje u ovom kompleksu. Da. Mi ćemo ići da se kupamo u marinu. Da. Jeste. Kada pa kad vrućina, ali to sve, da, klime imaju svuda, čak možete da vidite i po gradu, rashlađuju ljude. Kad bude onih 50, to im je stvarno potrebno. Samo dune po leđima i odmah se počiš kiši, ja se najavim. Jeste. Pijem kaficu.
Da, ovdje hvala vina, baš super, napolje pakleno, bukvalno, skuvali smo se, što li lepo miriš u kasanju. Idemo se malo, domaći da, idemo malo da šopingujemo, trenutno se nalazimo u kulturnom centru. Ja iste hvala, uglavnom volimo iste stvari, što je mnogo velike sreće, ono sve to dešava, znači mi se vrhunski provodimo zajedno. Samo nam fali pera sad. Da. Dobro, sve po malo manje voli shopping, ali to ja mislim svaki muškarac stane dobro. Da ne su mudri za garderobom, stvari na šlonko. Ali sad radimo tako smo kako smo. Sada smo u restoranu Kapadokija, tradicionalnom turskom restoranu koji se nalazi baš pored našeg hotela. Pre plaže smo svratili malo da ručamo, da očekamo divne glavne jela, da ovo ćemo se služiti umakom. Da, a inače mi ovdje držimo dijetu, a inače ta dijeta ovako izgleda. Uzme se malo hleba, pa se umuči malo u margarin, pa malo u ajvar, pa uzmemo malo sira i pa idemo. Sira iz peškira. Glavno jelo je upravo stiglo. Jeca se još uvijek kula na plamenu dole. Ja ne zapalim korcu. Izgleda baš ukusno. Mnogo lepo, lepo. E, posle dobrog ručka stižemo polako na marinu i spremamo se za kupanje. Realna temperatura dostigla svoj zenit, sigurno ide 32-3 stepena. Pa ima i 35-6 sigurno. Takleno je vruće, znači tako živi. Sad je baš prešlo koje jedno čekam, znači da se bacim na onaj pesak i da se uđemo u vodu, rovo. Nadam se da ne moramo na plaži da nosimo nove maske. Sigurno ne. Da. Odmah ću da je bacim, znači više da sadila mi uši me bole, e to je ono, nadam se sljedeći put kad budemo došli da će to sve da ukinu. Upala školjki. Baš mnogo, moraju da se nose definitivno, te gode ste morate da nosite masku i na ulici i u objektu i opominju da se stavi preko nosa, ali ja ne mogu, spuštam, oni me opominju, ali još uvijek me nisu kaznili. Borimo se. Da, ovdje se stvarno mnogo šeta. Kada je 700 eura inače? Jeste, da, kada je 700 eura. Mnogo se šeta, mi bukvalno u proseku dnevno prođemo oko 20 km i više. Jeste da oni imaju one pokretne trake, idu polako, ono, baš kad se umorite možete da predahnete dok ste u metrovu, dok je to drža centra, znači imaju stvarno, oni se samo tako i kreću kad je ono baš velika vrućina, 50 stepeni, znači drugačije ne izlaze van, ne funkcioniš, oni bukvalno tad kad je tih 50 stepeni ne izlaze, baš obavljaju šta moraju, kao i mi kad nam je tipa minus 17-18, znači bukvalno ideš gde moraš, tako i oni kad im je leto. Ono sedeš u plavu ili u pauli. I uživaš, da. Pa da. E, sino sam je baš bilo lepo. Jeste, sino sam je baš bilo lepo, lepo smo se proveli. Fantastično je, mnogo ljudi je stvarno bilo, da više objekata iz više delova, u meksičkom stilu, sad ti si obilazio šta ima još tamo. Sve, baš ono, baš nešto. A može, koliko je ljudi oko? 3000 ljudi? 3000 ljudi stane da u ovoj kafić. Jeste. To jest veliki objekat sa više tako tih kafića u različitim stilovima. Tipa onog irskog bara, irskog puba, Meksiko stila, bukvalno za ono su napravili više tih prostorija u jednoj zgradi. To je sad ovdje ispred nas, evo, ovo su ove zastave. Jeste, da. Da. To je svako preporuka za posjetiti. Jeste. A za više recepta pratite čast 592 na Instagramu. Jeste. Sinoć kad smo došli, bila je ogromna gužva. Inače, Stefan voli mnogo meko, on gleda ono kao diskoteke tamo, skačva, on kaže Pero, kaže, ajde idemo tamo iz više uglova, znači više objekata sad za svakog, za svačiji ukus ima sve. Pero odlepio kada, kakav crni meko. Kaže, a ovdje je meki, jer šta je, hoćeš u meki da jedeš i smo jeli. Idemo gore. Tako da smo ga poslušali i baš nam je bilo mnogo lepo, stvarno. Odmah. Stižemo. Stižemo! Kako ti se sviđa? Dobro, lepo, stvarno. Marinu bi izdvojila prvo mjesto. Stvarno je interesantno, prelepo je.
Sve. Al Marina onako baš baš ima sve, bukvalno plaža, sve. Baš baš top. E, prija, posle tolike šetnje, ovo nam je stvarno šlag na to. Da se odmorimo danas lijepo, da se malo sunčamo, da dobijemo boju, pa ćemo, idemo posle na večeru, u šetnicu, bit će još malo školite. I onda ćemo se spakujemo i sutra krećemo nazad, bilo je mnogo lijepo stvarno. Stvarno nas je oduševio Dubaj, prelep je stvarno, ta država je svašta ima na sebi, nevjerovatno stvarno. Odlično slana. Jeste mnogo, najslanije. Baš je Petar sad izgledo na ovoj zali, tako je. Sada. Gledamo ovaj tako da svaki put ko budemo dolazit ćemo u februaru jer je stvarno nekako najnormalnija temperatura, podnošljiva je, prelepa je voda, mlaka, nije nekako pretopla, stvarno je perfektno i što najbitnije može da se šeta jer nisu velike vrućine sada, da ne može da funkcionišiš kad je baš ono visoka temperatura, bukvalno središ se, našminka se, posle se podigne, šminka se istopi, tako da za nas devojke ako hoćete budete lepe i da ovdje možete da nosite kupaći koji želite, jednodelni, modelni, šta god, bukvalno tanke kupaći, da, brazilke, znači domaćinske, kako je to. Samo jednodelni kupači, burkini ili nakon toni, što danas rodi po tom pitanju. Puno se razlikuju to da su različite države. Jesu, jesu. Da. Što je više karabi, to je sve jače šedno. Jesu. Nisam pitala koja je cena ležarke, mi u našem hotelu imamo besplatno sve, dok ovdje volimo da se kupamo, ovdje je baš na najlepša je plaža, najčistija, sređena, ima kafiće, ima svega. Najlepša je plaža, jer sad ja ne vidim da ovdje možete se iznajme ležarke, vjerovatno u sklopu hotela. Nisam stvarno vidjela da neko ovdje uzeo niti negdje piše, tako da tu informaciju nemam. Kraju dana, promjena kuhinje, za večer bit će gyros pita u grčkom restoranu. I feta. Da. A poslije ćemo da izaberemo neki lep kolač. Tako je, pa onda idemo da se pakujemo i spremamo se za jutarnji lekcij. Hajde probaj, šta je? Lepo je. Lepo je. Se ne probam ja? Či kimo? Kimo? Ja poznam kimo. Još ja sam kuhin. Mnogo lijepo. Ja sam popisao te grillovanj svima. Kad god družite u nekom restoranu, uvijek da čekate glavno jelo da dobijete umak. Ako danas ako hoćete dobijete, morate da poručite i da platite. Šta da platite? To je kao neki urnebes, jel? Mhm. Ajde probamo. Dobro. Lijepo je.
Grškoj. Pa isto. Vrlo. Baš je preukusno. Top. Upravo smo se čekirali, vraćamo se nazad. Nismo baš mnogo spavali, već od 5 sati smo na aerodromu. Mnogo je velika gužva bila, stvarno, znači nisam očekivala. 2 sata smo čekali da se čekiramo bukvalno. I sad idemo da popijemo kaficu i vraćamo se kući. Mnogo smo se lepo proveli, znači bilo je fantastično, nijednu zamjerku nemam stvarno. Čak je smo odlučili da to svake godine da dođemo u februaru, da posjetimo stvarno sve što se bukvalno što oni nude. Eto koliko smo stigli, mi smo obišli za tih 5 dana. Ej, tako da nadam se da vam se svidio video. Ukoliko letite bar 3 sata ranije dođite, jer je gužva za check-in katastrofa. Jeste mnogo velika gužva, baš nismo očekivali, mislili smo da ćemo imati mnogo više vremena do leta, da ćemo eto malo prošetati, a dobro, iskoristit ćemo ovih pola sata da popijemo kafu, da doručkujemo i da vidim da kupim parfem. Ako ovdje ima, verovatno ima. I nadam se, kažem, da vam se svidio video. Ukoliko vam se svidio video, lajkujte ga, pretplatite se na naš kanal, pratite naše dalje video. Šestvije. We'll be right back.